jeste ljudi? Ja sam Vitonja i ja sam novi youtuber na kanalu. Ja se zovem Vito Bašić i živim u Hrvatskoj. I želim vam reći da ću snimati nekakve igrice, jednu kao Minecraft i dosta challenge-a i tako da pogledajte YouTube kanal koji se zove Vito Crow Games i slobodno subscribe-ate, lajkujte i šerujte. Tako da ja obožavam nogomet, snimat ćemo tak neke klipove vani i što vam da vam kažem, igrat ću igrice na mobitelu i snimat ću s prijateljima i tako dalje i tako dalje. I što da vam još kažem, da, isto tako ja sam odlučio snimati, ali trenutno neću moći snimati još na laptopu jer nemam kameru i jedino što ću moći snimati je na mobitelu, tako da pogledajte kanal Vito Crow Games. Reci.